planning to vote it. Check. Da istaknem da Srbija neće zaboraviti što zahvaljujući vašem razumevanju, istinskoj posvećenosti, našoj saradnji i otvorenom odnosu ne nailazimo na probleme u nabavci i isporuci gasa svojim potrošačima, jer razvoj gasnog tržišta predstavlja osnovu naše energetske bezbednosti. Всегда и даже в самые непростые годы для Сербии «Газпром» был надежным поставщиком, который в полном объеме и в срок исполнял свои контрактные обязательства.